Kad ste vi čuli za Kosmajca? Ja sam čuo pre neki dan, dakle. Prvi put ste čuli pre neki dan? Prvi put ja se ne bavim time, meni to nije uopšte ni u opisu posla, niti mi je to sfera interesovanja, što ne znači ja ne znam mnoge ljude sa ove i sa one strane zakona, ali to su privatne stvari.